Ja bih te molio, Rumenka, da obratiš pažnju na ponašanje, Rumenka. Iz fundamenta da obratiš pažnju na ponašanje, Rumenka. Pa nije sad. To sad i to ide posle, dobro, nije. Fundamentalno obrati pažnju na ponašanje. Ja sam čovjek fini, sutila mog dubijem na mestu ovde. Dala sam oglas u novine, valjda će se neko javiti.